Jedan kredit me je života koštao, ne znam kako sam pretekla. Sve to... Završila bar dobro. Pa, mrdam. Da kažemo, da sad ne bude previše privatno, ali otplatila se, završila se. Znaš kako, posledice imam. Ja i dalje imam posledice. Kako god se to zvalo, imam posledice i evo, mogu otkriti. Ja sam zbog tog jednog kredita otišla na farmu. Ne volim da budem deo reality show-ova, ali sam otišla i rekla ja ću pošteno da odem tamo gde mi se ne ide. Ali da kad izađem, sam stvarno negde osjećala da ima dovoljno ljudi koji me vole ovako kakva jesam, bez foliranja. I da ću negde ostati do kraja kao što se ispostavilo, jel? Do kraja sam ostala. Dakle, isplatilo se. Četvrto mesto. Pa nije se isplatilo. Tad se dogodilo da je Željko imao neke probleme. On je to sve isplatio, ali je to nešto bilo u ratama. A meni je samo značilo, iskreno ovo pričam, znači, isplaćeno je to. Samo što je trajalo. Tako smo se dogovorili, čovjek u tom trenutku nije i to je nešto bilo u ratama i trajalo. A meni je samo da kad sam izašla iz onog živog blata, da se nalažemo, da izađem iz tog kredita, da stresem prašinu i da idem dalje, pa nema veze što sam preživela Sodomu i Gomoru. Ali sam mislila, rekao, ući ću, čestito, pošteno, ne kradem, ne radim ništa, iako ne mislim da treba da budem deo te priče, ali ću čestito, jer u tom trenutku nisam mogla to na drugi način. I ništa nisam, eto sam, ali dobro. Pa mislim, znaš kako, bar mi čista savest da sam probala, a znaš kako, meni je čak ta farma i donela i neke ljude koji možda i ne slušaju ovu muziku, donela mi je poštovanje nekih ljudi, jer ja sam potpuno bila ja. Naravno, ako nisi u reality show, znači u privatnom životu, ja sa nekim ljudima ne bi bilo u istoj prostoriji. Ili napustiš, ja sa budalama se ne raspravljam. Prosto neću na taj nivo da se spuštam. Ja priznajem samo zdravu komunikaciju i moram da imam sa druge strane adekvatnog sagovornika. Čak mi nije nikakav ni izazov da se tu nešto pretambavam sa nekim ko, mislim, ne pričamo istim jezikom. Bez omalovažavanja, to je jednostavno tako, jel? Jer je tu bilo i ljudi koji su stvarno na margini društvene lestvice. A pritom, ja se prema ljudima, znači to može, mogu da budem na pijaci, možda bude džubretar, samo mi je bitna zdrava komunikacija, nasmejaću se, pomoći ću. Mislim, jel, samo pričam o ljudima koji imaju jedan pogan rečnik i pogane misli. Uglavnom, mislim da je ipak to negde, kako bih rekla, u tom nekom drugom smislu bilo korisno što sam taj deo, malu digresiju sam napravila. Kada si u realitiju, postoje određene igre koje ti moraš, prosto si potpisao ugovor da ih... I ti tu sad moraš da se tako vešto snađeš da odigraš tu igru koja ti je zadatak, a u privatnom životu u tu igru ne bi ni ulazila sa osobom koja mi je preko puta. Hoćeš da kažeš igru kao moraš da se posvađaš sa nekim, duđeš u interakciju sa nekim? Pa ne, nego je recimo igra, sad neko mi je advokat i kao neka igra bila. Znači, htela, ne htela, ta neka osoba je tu i nešto komuniciram. Pa eto, kao bila je jedna igra, ta neka osoba X je advokat, a ja tu sad nešto i me brani. I onda krene da lupa gluposti i da me ovo i kažem... tražim izuzeće, uzeću drugog advokata. Znači, snalaziš se na te neke načine, ali koji su, da se razumemo, fini, inteligentni, nepogani, jeftini, primitivni. To, mislim, u tu baruštinu ne želim da ulazim i ne mislim uopšte da je ovo ružna reč. To je jednostavno tako. I svako ima pravo da se bori u svom životu na svoje načine. Samo kažem, jedno je privatan život, jedno je ako tamo postoji neka igra, ti treba da je odigraš, a opet nekako da zaštitiš sebe.